Od prošlog i ovo sad nove Pa 620, ma ja 626 je bilo. Koliko još treba tega? Bilo je 626. 626 je lajkova životom bilo. Rum jebi ga, tako ugasi se zbog. Evo me ulazim brouda, kaže čekaj. Elkot. Gramo kod Elkota, sviko svoji bug. Ulazim, ulazim, ulazim. 7a, 7a. Evo me. Ušao, brat. Ušao, brat, životom. E, sad će ja dovući ljudi za sekundicu samo. Sve moje sorre za tebe gore. Copyright. U najavu. Kako? Muči me pitanje. Da li bi me voljela i da nemam keš? Zbog tebe. Noćas nema me, nema me. Noćas nema me, nema me. Piše ovo jebini. Ja imaš kakav problem? Ima. Reci. Pa, ništa, se vam kako. E, L, C, O, T. Ne, nije. Inco, recite te pasport, ne se. Ne radi, šta ne radi? Jel se upalio live, evo sad će. Sve moje sore. Ej, ekipa, majko moja. A ti mi sve še mi. O, daj za. Ovo gledaj ovdje ekipa. I Kurdjun i LBS što su životom ubijali. I Fly i Bro. Ovo gledaj ovdje ekipa. Ajde, molim te, ko koristi tastaturu, neki ugas. Evo, gotov. Vidimo ti u Conqueror 16. Ne čuje ovog recoila, druže. Šta je bilo? Ali ko ovaj jedan tražio rolu, znaš, ja mu na engleskom napišem, za šta je ovaj rekao mi piše to na engleskom, jel, jel ima kakav screen u terasu, a prije toga napisao na našem. Brat. Bili tvoje forum? Eh. Ja neću da te vidim. Tu smo, ono na životom. Ispode mi. Okay, 5 minutes delay, Allah. I ti se rema budeš, a?
Kako kad, brate moj? Kako mi dođe? Sutra onaj Scream, a u 7, kad već. Jest, Balkan Pro, da. Royal, ko su ovi? Royal. Royaline. Za 3 minute sta, easy. Neću čak ni da te diram. Ali ako evo i naši hoćeš... igraju s tobi. Života. Pa je. Imaju neki naš kosovi. Dva na kosti. Dva na Tesla. Nešto. Avi dva na. Jeste, znači ljudi, opet je, sad je ovaj turnir, 5 minuta delay, do pola 10, upola 10 će biti opet kasnim, opet na, sto, na svaki 100 lajkova će biti... Koliko će pola 10, upola 11? Do pola 10 traje. Neću čak da te snimam. Ja bome ne pišem, puški kurac pa. Volim really tvoje fore. Joj, bug tebi liko. Start za minut. Start, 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 da. Biće ovo, kaj je, šta s Vikendijom startaju na sve? Ja, Vikendij. Vikendij prvi sad večeras. A ovo su jele finali grupe Rema. To svi smo full, aj start. Nešto se slabije čuješ. Što se slabije čujem? Sad je bolje. Maniš drugi nam se. Ko na Lunatiku, na Lunatic Discordu Eira se koristi tvoju sliku tu, od tog nekog lika? Bolana je staff na polo. Ma po, ja od njega tražim, da. Što? Po tako, dobra slika. I onda kad sam stavio kraj mi napisao i uljepšao si mi dan, brate. Eh, aktivnost će rad, sad ćemo aktivno. Evo, startan meč, ljubavi sretno. Tu, no. Če ideš? Poje Scream. Ok, poje svima, poje svima! Srećan ti rođen dan. Debela, kramančo. Uključen. Ovo je 56 ljudi. Šta je ovo jebote samo? Ne mislim u customu kod ovih za turnir. We will be
taking off soon. Be prepared. Oh, velim ovo finale, šta je boš? 14 ekipa, ne seri. Kill for win, kurde 12, brute, ne. Sweet dreams. Flare. Uff. Ko im bude ovako malo, nekim se igra sa Nokia na high weekend i samo. Emile, pozdrav, brate. Poj, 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 poj. Za sve vas, sad je turnir. Ti pozdravljam umjesto mene, pošto je 5 minuta delay. Da završim ovaj turnir. Kad ga završim, pola desetam opet ćemo rokati custome. Eto, tako da znate. Samo da vidim. Ne, je Kromex. Ono na, jele Rema. To je to. Rema, sretan rođendan. E, sad čekaj, ako ja vama šeram. Možda vam šerat. Ja Lutko. Stani da vidim, stani da vidim. Valjda mogu. Može Lutko, moja. A nije boga mi ono proti 5 minuta kontaš kasni i jebote. Dok dođe na ovaj pola fajta iza. Mogu i 60. A sve mu kaže, u ovaj ga pušta. Kod koga je namjerao samo skrimčik? Evo to vam, ja mislim da vidite. Ja sam, brate, ajdi. Pita mero samo vam. A ja ti kažem. Valjda ide se okej. Prijavi tam gdje ove imaš sliku na Instagramu. Ja ti kažem. E, da vidite li live. Vidimo, brate, već dosta. Samo ih je vidiš. Može li se preko maptala Šta? Valjda, šerat. Šerat, pa ne. Ne vjerujem, ne može se preko maptala šerat. Ko kaže da ne može? Ima nešto za androide da može. Ima, može se android, može se androide. Nisam mogao Vojislave nastaviti zato što čim sam delay stavio 300 sekundi, onaj se stari ugasi, novi se upali i zato se... Idu, momci. Ću, ali 14. valjda neće biti Mira Mario Rangel 14. Ova, hovis. Na, bit će sigurno. Hoj, mama. Pogotovo na kraju, ako neko baš slušao odigra, bit će ih 13. 501, dobro. Može, nije došlo prvi game. Gdje nam je kill for win? Evo i vamo sa... Ko je noka ga, brat? A životom! To već krenuo, a da, jebim. Kaže PUBG safe, DVD, let's have fun like last night. Evo i ovi sa vama porokaše, Sweet Dreams i Team 6. Ko da se vraća lik je bo težo. Što mu dragon brat izleti. No kaga boga mi. Nek me ne spominje niko. Euro, Norut, Aces, ne kontam. Nemo nervirat. Što ti bolam? On je u svom svijetu trenutno. Ne znam. Ne mogu ovo namisliti. A šta hoćeš ti, Patrik?
Au, GG za Team 6. Dragon. Lijepo, sve ti piše i opet tražiš, ajdi. E, sad 5 minuta nešto. Nisu u stanju pročitati jednu rečenicu na riječi. Ma valjda ljudi, možda ne čitaju, možda nešto ne znam što se dešava. E pa nek ne auto čita. E sad imam sam 50 ljudi, tim su drugi live upali. Ma ja. I pogotovo znaju da je delay i da je tu. Da. I odma ništa, Leonardo, pozdrav, brate, ali dobro, jebi ga što čovječ. Rokalo se uglavnom malo prije životama. Malo prije se rokalo ono na sve u potiljak. Tino 05 pozdrava. Jo, kad mi dala za veo glasi, polamio bi sve. Ma najjače, ja pustim sebi nešto duže od pust. Sad je ovako upola, toga mi pusti reklamu na YouTube. I za 5 minuta opet. Da. Šta mene briga za te reklame, jebote. Pa ima tu onaj bloker. Pa to što niko ljudi ma primio mi onda daj mi da ne nerviraju. Ja, ej, sine, kako LVS momci igraju. Dobri, a? A onda onaj dan u petak, znači 3 gejma, sva 3 gejma po 13-14 kilova. Hux to max piše. Da otek neko polufinale. A, ja, pa ja. Vjerovatno, brate moj, da. Hux to max. E tako ti je, pa vidiš, tu ti je sudje, tako i nama kad je liga bila, vide ljudi da ono kasnije nemaju šanse i da timovi ti odustanu i ne igraju. E tako i kad je i finale isto. Zadnji game. Ili već treći game ljudi koji ne mogu odustanu, ali eto. Hajde da vidimo vamo malo momke. Mungi, evo ga, Mungi igra večeras. Mungi doje, Domi i Acam. Znači polufinale. Kad je onda finale, no evo i KNF pao od defa. Kad je onda Kad je onda finale, jarane? 19. je finale. Jeste velika liga, brate. Liga života. E, jesi čuo remite? 19. Aha. Jebi ga, ja sam tad na zimskom raspustu. Imaju oni streamere, ja mislim, jednog. Znači, za sad KNF i Sweet Dreams pali. Ajmo, imamo ga obrijeva. Sada ćemo se mi jedna ovamo prebaciti na fight. Na engleski ima biti, ali eto, nemoj, nevije. Evo Mir kada gleda. Jeste, jeste kvesa, brate, jeste ovdje kill for win, životom on cidu. Jedini je balkanski time. Danix, Danix, poj, poj, kaj Danix.
A šta ste ovo Eero se subscribe and is not 3 months na... Aha. Jesi ovo nešto produžio na trovu? Šta sam? Kad ja nisam na trovu, ne znam, zaboravio sam podatke. Došlo malo pre u 10 do 7, Eros... No, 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 Has Reneved. Reneved, subscribe. Renew. Ja, renew, ja. Obnovio, jel? Od prilike na taj faktor, ja, znači u kojim je kontinu. Jest, obnovio je... I znao on na 3 mjeseca. Hvala ti, brate. Okay. Hvala ti. Hvala ti. Pogledaj ti, probaj da ti kart. Renovirao si, brate moj. Kada ti bi bolje kartu? Znači, ne znam na koji sam mail to ti ja... Aha, oni samo... Au, padoše nam je LF... Koji je link? Ovo je od live-a. Aha, jesu stavili? A, ima i dva, vidio, ima i dva streamera. Giveaway se, brate, izvlači 26.12. Pa ikone. E, na trovu ima, da. Da, pa to vidio sam onda kad sam, da. On streama lobby 1, lobby 2. Života. Double. Čekaj, ne. Dobro. I onda se... Malim boga s nama da uspije to. I onda se to... I onda se to kao ono spalja, jel, kasnije to. Ma ja. Ko što i pijem šo ide. Da. Imaš koliko? 24 ima, ja mislim. Ne znam. Čekaj, idem. Idu momci, kill for... Kila života. Je, sad bi možda nešto evo. Moglo biti. 9 timova ostalo, sine. Kume, što popadaš. Znaš koliko kod njega? Koliko? Kod njega je 16 još. 5 timova je ovdje nam popadalo već. 34 živo, okay. Druga zona. Mislim, sad će treća. Ne, ovo je. Oj, pa znaš ti kako... Pa kad je više timova na vikendiju, pa ono zauzmu kuće, na primjer, u zoni, onda čekaju u petu zonu. Aj, mama. Setapa, bolen. Poslalo sam ti na Discord. Kaže da mi poslalo kod na mail, a ništa nije stiglo. Šta? Eto. A za trovo. Da se prijavim. Kako čovjek se sapimao? Ne, ovo je neki njihov tamo. Ma ništa, vremen. A šta kod ti, bolen? Pa, hoću ući na trovo account, znaš, zaboravio sam šifru i sad šalje naš na mail da mi pošalje kod da mogu ponovno, ali ništa. Sad ću ne trebati prijateljno pitanje, meni je prije tako kad šaljem kod za Gmail, za onaj Facebook, Instagram. Aha, da, i? Znači, Milka... Veliki pozdrav za tebe. E sad vidim iPhone-a sam rezolucija. Opasno, jel mi ne pozdrav za UC je bilo, brate Abdullah, danas, a bit će opet poslije turnira u 9:30. Pa do kraja live-a vidimo koliko ćemo imati lajkova. Na svaki 100 lajkova. Kada si Hellboy, brate? Spava. Šta je Remova liga opet, jel? Milka, Jesse, ja brate moj. Deka je čovjek odgovorite vama o mi. I da... Nisu išli u školu. Kad se učio strani. Eero se! Ja mislim da te Rema tu izjebo. Koliko je ti pare na to trovo. Jel je? Joj, jedna se. Najjače si, gdje si, brate? iPhone-a sam posao rezoluci. Gledaj ti ovih levete. 30 ljudi, vidite ovo 9-a. 9 timova. Treća za nas. Ja, to ti tako uvijek ostane. I na kraju kad trener okazi. Pa jeste na kraju, jer ono.
A gledaj G Team 17, Team 12. A što ti imaš, znaš, ti samo tri kuka zva. I samo sam sam se razi tadi. E da prebaci mene na utakmicu. Subhaneke, Allahe, Vesameke, ono na Alma se pozdrav, brate. Ja ću uopće da uđem da pričam, Edine, ne može ti. Moraš, brate, moraš Edine verifikovat akaunt. Da bi ti moglo ući vam ukal na Discordu. Pa nije baš Lile 12 sati. Nije baš 12 sati, ali eto. Dok je 12 sati. Mi će do 12, možda malo manje. Nije 12, ali dobro. A ova ga izvali, suzim. A šta gledaš ti, Erose? Na turnir, druž. Kakav? Ovo je Torema speca. Pa gledaj, bolan, imaš ubrzano. Gdje da gledam? Pa ne, na Discordu. Voli vamo s dileom da gleda, čuj neću. A koliko je dile? 5 minuta. Uj, druže. Ma ovo laga vam, koji kurac. Ne laga ništa. To tebi možda. Ja sve vidim normalno. U epizodama se kreću. Eto. Ja gledam što kaže ovaj izvali ga uđe, mi ti imam na televizor, kaže kako ovaj uđe u puta. Ja nisam ni ulazio na disku, nisam ni znao da. Kurd, momci. Tako da znaš, Edine, mora se verifikovat, brate, kako bi ti moglo pristupiti. Channelom. Channela. Nije sljedeći, brate, Muhammede, tek u pola deset. Ako kad je delay ne vrijedi ni... Kad je delay ne vrijedi ni onaj ni pričat, bogam, jel? Ja, ba, ljudi pobjegno. Ljudi odrši. Pa ne vidi čovjek. Evo, vidi. Gledaj sad ti rokačni. 9 timova, koliko je malo zona. Evo, def ide na fly, tačno. Čuo sam ili? Dobro, sad će biti Gloria, hi, hi, Gloria, aba YouTube, oj. Ovi padaju, ovi su gotovi. Misliš da padaju zone, a? Ba, malo će i zone, ovi će i došli. 12 strong mi poslao. Ovaj, drugi sam pobjegu, to ja? Strong, brate moj, 12 ide. Nije pametno. A nisi, iste sam, iste sam. Ma ne, to je to, što to su. Završka. Pa jesu dobri gaming, brate moj, TV gaming, zato što onaj dobri su timovi igrač, pa je zanimljivo gledat fajtove. I sad kreći, iduća zona, mača zra. Evo, ko je pao, jesu ovo Brute? Ali vidiš ti, on ima auto. Brute pao, da. Pa neću u auto. Mislim da nema. Naši 5 kilova imaju. Pa vidiš da mu slajda. Jesu živi još naši? Jesu, jesu, da. Ide gaš. Živi momci životom. Imaju i 5 kilova. Ovaj sebi, a ovaj sebi je 100% neko zove. Game za UC će biti opet u pola 10, brate moj. Steam, da. U pola 10 Steam da onaj na svako 100 lajkova. I danas je bilo isto. Evo 7 timova, ko je ovo još pao? Ja mislim, Fly su pali, da, jel ovo Fly imaju dva tima, jest. Imaju Fly, da. To što sam ja govorim, da nastavi to stvari. Uuuu, što i porijeda, brat, sebi. Španiolac, a ja. O, mama, neće se. Evo, uj, kurd pao. Kurd popadu od defa. Au, šta vi defra. Da, vjerovatno, da. Kako su mi lutkama sam, bro? Boli ovog briga, sam prilazi lik.
Samo lagano, brate, gad, dobar sam, kakav si mi ti gad, brate moj. Naš su isto živi još. Kada šest ik života. Muzi. Evo ovaj pao, ubio ga nek. Ostao još jedan isto ovo gde. Da, 10 kilova imaju. Antifa. Antifa. Dobro večer, dobri ljudi. Emeline, de to napravi sunce moje slatko malo, šta je to, uf, šta mi probi. Probi me čovjek. Zub me evo zabol kad je progovorio. Još mi je ono na 200 bio pojačan, nije nikako ušao od viceva u kalu. Tačno me kutnjak zaboli. Evo vi love se. Aj, ovo love se 2 kila samo imaju. Ja bih pa svi stvari kutnje. Rima, jel sad dobro? Sad je bebo. Ko... Neki smije. Smije. Ti imaš da... Dvije i pol sa krevetom. Za tebe mogu imat koliko god ti poželiš. Oj, najjačije. Boga mi. Gledi što ostalo brez dječi. Pa dobro, ja ište mi koji. Ja mislim da... Ja sam povređena i uvređena. Ja mislim da me Lisu nekim ovak sa 20 plus godina nije ovako... Znači, muvo. Pa nije. Mislim, možda jest, ali kažem ono, da ima petljeva koliko ona. Da. Pa da zna. Životom je... Pa da su mi oni blizu kane napunilo sam je. I opasan je. Pa dobro, imam ja 13. Heee, sreća. Ajde, 4 godine. Godine nisu bitne. Meni je zatvor samo ćelija. Sunce. A vidio da ga brat ovaj loot, ovaj mu drži bom. Ja leće kod klopu. Ovo gledaj sad lokačinu. Boga, kako ti je Melina Melisa pjeva? Koja Melisa? Po mene. Ona ti se Meli... Nije ona Emeline, nije ona Emeline, Melisa, ovo nam je nova Melisa. A jebi. Epa. Ovo je Melisa pjevačica danas. Ja sam Melisa koja pjeva. Kaži jebika. Baš lijep pjevaš. Imaš zvuk anđela. I speak Bosnian language. Što dobro to odvali. Aj, jes vidio. Kahajna leti. Možete od djeteta učiti ljudi, bogam. Stefan, pozdrav brat. Ma može, opasan je malo opasan. A ja se ne mogu slikat. Zabijate. Turnir je do pola 10, turnir je do pola 10. Dobar sam. Uuu, do je nokana. Evo, ubija ga, domin. E, da idu momci ovi naši, ja rašaju. Au, lava se. Izrašao ovdje. Gledaj bombe sad. Diže i dom ja bombu, gledaj sad ovo. Promašio. Au, da. A šta je promašio, polajem? Tačno je bacio ja rane. Ko da ode desno negdje? A, aca ostao brat sam. E, ne boš, nijedno. Ali dobro, koliko ima i kilova ovo, 9? 9, a? Treće mjesto 9 kilova, pa dobro. Dobro. Kaže, love you Bosnia from Kurdistan. Hello, Kurdistan. Rema! Šta je, bolan ja rane. Koga brat, koga si? Jao, Edine, i tebi se čuje pozadna sine, da je na mjesto. Anita, love se chicken opet. Ovi love se, brate, gaze nogama, znači. Ubiše, da. A vidi onoga, onaj uzi dole. Ono na životom, love se, 8 kills, chicken, GG.
Ja ćemo ovo skrinat za svaki slučaj ako nam se mi ne treba, ali nekim se nađe. E, sad ćemo čekat novi game i da malo ispušimo. Da, to sam ja. Aj, da. Da, be. I tako okay. Ti dobar, imamo lijepi. Mogu od svega kredi otvoriš, koliko imaš to UC, ja ne vidim dobro. Od X. 37. Evo, ukreni jedan spin. Za te zabice. Ja imam toliko, znači onih kupona, ali nemam UC da ih potrošim. Mislim imam, ali skupljam za sezonu. Ja sam otvorio spinove 10 puta. E, Rema, neki dan sam ušao da gledam to. Samo mi piše Rema ba. Jel, a da pa... Slava ja ono. Oj, zagori na izvoru. Eto, za 10 puta ja možeš okrenuti. A dobit će silvere. Pa znam da će dobit za to i naj... Evo, za nula mogu. Eto ti za džabni. Osam ovi podo, pa bolje i to nego da sam silvere dobio. To uvijek daju. 40 ovdje. Poplati 3 UC, aj nije to ništa. Evo imam ovdje u 20. Dobit ćeš silvere. Gdje ćeš dobit za premium to. 20, pu mamu vam jebem. Evo ide lucky spin sada. Ide lucky spin, gledaj sad kad dobijem. Zamisli dobiju MP. Sad zamisli ja rane, dobijem u MP ja rane. Rema, ima evo dobit ćeš spray. Jebije mi ime, neću sada cujem. Na trovu aktivnost. Dobro. Nema na trovu aktivnost. Ma šta mu mane. Kad ima. Kad pokoji mane znaš koliko si aktivnost. Gledaj sad ovo. Ja imam kod, bio. Ledena, tu. I dobijem sad kurac. Ovo je rekao da dobijem tebe. E, dobio si ga. Jebem. Čekaj, tu. Nećeš ti ništa da tog PUBG-a dobiti. Za klasiko. I, ali sam na Koreji, dobio što je. Bolje na Koreji igrat. Da. E, hoću malo koga kikat. Neko ti poslao za klan. Grizzly ignora. Opet Grizzly. Ko je ovaj Viper, tete? Ne znamo. Vidi babuka poslao. Veganiš. Šta je s babukom? To je Game X Hellboy neki. Ušu, ova ništa, back to back troll. Ma to je, nije, to je fake. Evo ga prosjak, taj prosjak je meni Luna, pisao 1000 puta za klan. Pa prosjak, ja to je onaj bolan ispio. Al što je s njemu bilo? Todor C. Vidio ga siketa. Todor ti poslao. I taj Todor meni spamo da uđe. Jebi ga kaj. Ero se neće se, te moraš izać pa uć. Sad će drugi game, ali nisam još dobio. Rema ba je najjači. Rema ima puta prijateljima. Rema će dobit 100 eura, od mene ne. Alo bre. Znači kako nakupimo lajkove ljudi, večeras ćemo rokat opet poslije ovoga. Tu je. Da je. Ono na. Oj, vidio stav, ljude, nisam čitao ništa, stani, ovo mora biti zanimljivo. Rok mi ti idijem dok ti pošalja ID. Ma jok. Ma što ću da ruku saču? Ima ovdje. E, jeb ga neće više snimat loot zbunjen. Neće, ali da. Nema smisla bez izeta. Slažem se. Evo Rimac bit ide. Slažem se. Ja mislim da bi ga on dobro glumio. Jel da je ono bi ga na životom odradio? Ma je, slama je bi ga. Smije se van, gledam, ne vidio smješke. Rema, kad će bit bez 4 sata ovaj psa? Ali Bubok se kud ovaj Bubok. Ne znam. Ovaj Bubok, probi, šta je ovo? Nije mi još poslao, pa sam ga smogli što mi je želio. Ga probate, pozdravim li za Melisicu kaj i za tebe. I ti, brate, malo zeljane, odvoji taj mikrofon od usta.
Počekaj, jo, jel? Bojka, aha, evo Bojka, vamo. Jel ja Rima? Ma, Veljan, Veljan. Jesse i Bojka, brate. Evo meni ID, Miramar idući, au. Ja Rima što te bavim, ja vidio sledak. Jao, sine, idući Miramar. Jo, ne ide muškolu, au. Ne ide, životom. Dobar password je but. Jel da? Ne mogu mi ta ono. Ja. Mili, šta je sa nama? Mo da iskala slučajno ko ulazi da ovaj tu. E, neka bude ban za uvijek. Sve dok sam ja tu na live. Bojka, srećo! I sakri li ti bio scenu na YouTube, Rema? Na YouTube-u jesam. A lukalu nisam. No, ne veze, a dobro, kikač oni hajdu. Šta ja znam. Jo, Rema, danas mreža kosti ubasni, joj. Kasta mi su ljudi u pola deset. Da. Oh my god, nevjerovatno će dance. Ako budete dobri, ako ne budete dobri, nećete nikako. Na 500 lajkova. Čuj dance, brate. Danas je bilo 600 i nešto. Izigrali su za UC životom. Na 500 lajkova od mene RP. Igramo ja dobro, zvali, imamo ko... Samo jednom meni dolazi, brate, notifikacija ti live, bro. Šta je ovo buhti? Jel. Marema se drogira pa je. Da se primijeti. Viki. Šelajeva nešto živi. Milka. Moj srat. Treba malo odmoriti, brate. To se oču od utorka. Ko me zove? Taman ćemo svi odmorit, bogan. Če ne bi taj tri druga pusti. Aj. Emelina, brate. Umjesto smijehali se... Evo piše vam, sve vam piše, evo aj, kako ga ne vidiš, gledaj koliki je naslov, ne vidi, on 15 puta pita kad je, a piše mu. Čekaj 5 minuta, gdje li je, brat? Pa piše. Ima gore ovu prikvačenu poruku, može počitati kad doći. Pitajte malo, hvala pa. Muljutaću te, znači, životom. Nek. Svako koji pita, jebote. Vera se, nemoj se nervirat. Au, koji kastam? Neće da mjuta, šta je ovo? Mjuta. Aktivnost, a daj, mrskam. Da, aktivnost, sad idemo, 327 ima. Ne, 337. Još 13 sati. Još 13, vegi, pa... No ja nis danas bio ovo nikako, skoro malo. Ja nisam bio mimo screen. No ja. Mi. Dobit će taman uvoda tamo poslije tek onog. Možda i u januar. Ima da budem i ostati live jedno ovako 3 sati da mogu skupiti. Live ćemo spavanje, šta misliš? E pa to. Jessima, ajde Haličević. Čič. Amko jest lider je Pamboa, on i Sinke. Evo ga neka Bojka u čekovnici Rijema. Ma, dao sam mu ja rule move-ang, ali ga nešto izbacuje, nije do mene. Dobro. E? Je li ovo Juri Bojka? Ne znam, moram ga pitati. Kaj, ono se popišao, znam da vas ne zanima, boli me kurica. Jesam ja ovo screen ostan, da vidimo da ovog brata. Aha, jesam, dobro. Evo, brat Edin, ide share od Edina, brata. Rema? Da. Koliko se je dobijala za najprvi game? 60. Budeš i dobar dotiči. Samo malo, brate. Koliko si ve, koliko već igraš ovi kasme zvuci? Ja. Ja. Ne znam što. Ne znaš? Brate, 60 je uvijek.
Ali ja nekad naš počastim, ono da, misli je bajbe koje moja rasplata, on je moja pa, kraj. Ponekad za Božićim taj, aj. Božić, yeah. Merry Christmas. Jel' tako je, smo šucali. Pošto sam svoj najprvi, pa nisam zna koliko je. Kako zoveš? Bojka onaj. Bojka? Kad se svojio? Ovaj, prvi. Kad danas, jel? Nije prvi, ali zadnji prije Pena. Ovo, ne znam, baga mi moga. Onaj prije Pena. Prije Pena. A tava misliš, aha. Ono znam ja, brat, što si osvojio. Možda skvad osvojio ti, a? Ne, nego duo onaj što je bio. S kim je si igrao? Pupa. RT Pupa. Pupa. Pupa, volk. Pupa. Pupak. Pupčina. Rema, kad dolaziš u Crnu Goru? Nik. Uf. Ne znam, uslijem. Brate. Pa Bog da. Brate, kad ćete vi kod nas, jebote? Kad ćete vi kod jedno nas? Jedno lijepo sunčanog dana. Da. Sunđer Bobo. Ima da promijenim ime, eto vi ćete. Rema, ti ovo posle live-a daješ, jel? Jeste? Brate, kad stigne, stići. Šalim se, Rema će poslat sutra. Nema sad vremena. Ne, nego pitan sam. Pa... Moga njom Rema reći. Hm? Jel tako? Zapamte sam ja sve. Ono na. To je to. Pozdrav svima. Pozdrav svima. Ja sam to live. Ljubavi jaše. Kako si mala. Ja sam ja, Rema, prezivam se Rema. Imam gimnastiku, obe rade gimnastiku. Up, sup! Luna, namisto. Sit s kreveta. No. Oj, 52 igrača. Jo, ja sam poludio televizor, ona peva Kijava i Konja Deljko, a Amargila peva Vod. Šta je sa nama? Životom smo malo tu hoći, lovika i starta, sad će start životom. Ono na, pozdrav za sve vas, životom. Jebi ga ljudi, sad je taj turnir što se igra, kasnije će biti opet custom i nakon ovoga i tu i tu. Pa ja. Ma ja. Lagano. A. Rema. Molim, brate. Plaću li vi tebe što specaš, brate? Da. Eto, džabe. Ajde, ne plaću, ne bi speca. Ajde, ne plaću, ne bi speca, brate. Ovo je dus. Pojebi ga, brate. Ne. Pa, mora čovjek kaznu platiti. Mora se kazna isplatiti. Joj. Pa dobro, ta. Kino, Jesse, Kino, brat moj, ide Kino životom. Jeste ulovili kakrapa, brat? Šta je, kojem? Jeste ulovili kakrapa bez maske? Djabolan. I koliko je kazna? Ne pitaj, brate moj, velika ko... Bazira nam uvaselik zove, mogu
Ups, bolje gazira ne mogu, nego je dosta. Mogu pušta i kaj pojas. Morao neki ban. Morao sam. Kaj dok sam dobio bolje. Dok sam kaj neki ono na volja. Opasan vam je. Opasan vam je Eros, čuvajte se Erosa. Hoće banat bez veze. E, bez veze. Kad ja ne banat bez veze. Ne, ja mislim da ne može od banat bez veze. Ja mislim. Krivo mi samo što nema u vremu imat imunitet jer onda ne da njegov što je. Ja vidim kakaj usta njegova ona mala. Ja mislim vremena da sam zaslužio ono vrema, bar ovo ne odnevalo. Mm-hmm. Gdje si Bogam? Rema? Rema? Ha? Je li igra za ovaj F12 sekcionari ovaj? K2? Aha. Za F12 ne igra, a ne igra ni za K12. Ej, a daj mi Rema samo na trenutak, Rema, ba da se slikam, da se kurče. Aj ba, aj. Hoće li selfie biti ili? Neće, samo ovo da se okači, da vidi se. Aj, brz. Napravo se neko banvi, aj. Hoće čovjek kadok sa banvi, pa tu ti. Točka. Ma neće nikog banat sam da se da slikam, ajde. Evo. Evo, dobit ćeš. Ne da, jebem li ga. Evo bo, stani. Eto ti. Na to! Evo ga. Ajde, uvijek se sad. Nemoj da skinu. Moraš sad ime mijenjat. Reci, i svi. Evo speci. Kada onaj... uslikaš, reci. Daj mi zajedno sa sliku 13 timova! Da. Pa jel me zajeb... Pa jel me zajebava neko? Zadnji game će ti ostao 10. Ne brini se. Au mama draga. To ti ono... Kontaš, znaš? Pa da igraju u 1000 eura. Jedan, dobro. Nisu usluko? Jesam, nisam. Kako ba niz? Ma jesam, skide. Aj kad sam valio, skini. Ide domi, brat. One kills, domi. Kaže kad se navalio, skini. Zato je brat se usliko, ima sada dokaz da je, da ima rolu. Sad će ljudi da dolaze da pitaju šta se to dešava, je li to istina? Re moć se napušta pa dijeli server neko. Evo ga plavcam opet. To je lijepo, kratko traje. Ti si rekao da više voliš plavu boju. Najviše volim zelenu, ali nemoj mi zelenu, dobro je plava. Nemojte plavu, što plavu uzmate, Begi? Znate što ćete dobiti za to? Ja, sine, ludila i timova i sve. Oni mogu završiti ovo do prekustra. Kako je delay ovom ono... Pa brate, rekao ti pre čovjek 15 puta da je 5 minuta bilo je... Dobro, nisi ti hoće pitat kad kasnije. Da malo čitajte jeboga li. Ma ide to životom lagano ba. Ja mislim kad bi Rema u nasu napisao da je 5 minuta bilo da bi ovi pitali koliko bi bilo. Ma džaba šta god da napišem.
Jesu li kasni mi polo deset? Mhm. Udo. Kazaš helikopter sad leti jeboga bolu ovo doba. Kaka ba helikopter? Pa helikopter pa ide u boncu jebote što. Ko bi brain booked? Dobro. Ako te pitaju... Rimo ID, opa ID. Kakav ID? Ne, dobro. Ne ti Rima, teo sam večeras. Pa postio sam. A postio si, bebo moja. Joj, imamo neki fight jebote. Ja je zaboravio dam te mazu. Možeš misliti ovako kad padne igrač na početku odmah na ovu lično timova igrača na Miramaru. I Havanj Prage vade. Mislim ludilo. Eh! Idemo kaj malo na Kurde. Kurdekistana. Ajde probam je. iPhone 8. Kaj gledajmo maka Red Killer Acexe. Inače, ako nisi znali, da imam poći igrat Fortnite. Ono, naka je... Evo, mogao bi fight. Kurdi. A boga, neće ništa. Pa, gdje očuo sad onaj Hellboy? Kaže, da mi... Šira i očo, brate. Nešto je kuklo. Ali eto, haj lagano. Malo će se ovdje baš načekat za fajta, al baš ono. Ono, na, lagano. Boga mi. Al... Al eto. Ide kaj životom, boga mi. Moglo bi fly, kurde, sad.
opet moram na engleski staviti, pa ne mogu zajebavati. A šta? Možeš nešto na mapu. I ovaj će na engleski zvuti. Završi ga tavo, ali... Ne, seri! Tavom ga ubi, frajera. Kaze. Nemam pojma Abdullah, brate, šta kaže ovi stranci. Nemam pojma koja je duča mapa. Uče se deset nešto. Evo Reymar, ako čitaš li dole stav? Ne čitam, brate. Što? Vraćamo se na staro. To rutko. Aj čao. Juu, nema niko sretni od meni. A što je bilo? Ništa, čitaj pa svat. Počeli smo i opet. Nemojte se svađa, bogam. Ne svađam se ja, oni se svađaju. Ali neka, neka, ja sam podkuhavam. Zapite. Hajde, hodno. E, bože, sačuva. To bi ja, da bi. I sto djeca majke. Hvala Eni za brate moj. Ja su vi Indonezici smiješni podam. Legli će vat kop dal šamar. I sa lahom. Eh. Eh, sad ću ja za sekundu. Milka. Milkice. Šta je botu? Gdje si kidaro jedna? Sad kaj... Evo. Znaš kako igraju. Samar je to 15 minuta i meča bilo. Ne vidim šta radi ovaj kill for you. Ne seri. Sad ću i prebaz, brate moj. Juo što sam se životom najeo. Kempaju se. Četiri grača samo pala. Petnaest minuta si igra, četiri grača pala. Sad ću aerosonit, samo... Ja, jeo, mogu sam i odspavat, sad će... Oj, baš dobro.
cigara leć lagano. Ma joj. Još sad kad vidiš fajtove, ovo sa svih strana samo ti. Trr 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 trr. Potom man brate moj. Ili ima večeras filmove vrijeme? Ima. Pa vjerovatno će... Sutra online, znači do 5 u vrijeme. Šta je sutra? Pa pribatila nas online. Aha. Da kažem, filmovi do 5. A ti ideš u školu, jel? Ja sam isto... Jesam, zadnja godina. Aha. Zadnja godina. Četvrti, jel? Je. Evo, pali su jedni. AVG. E, gledaj sad kako ulaze u zonu. Ovo su brate Bilčeva api sa kajmakom. Ne seri. Imam skrima jodo. I, hajde brate, sretno ti. Hajde. Hvala prvi da Bog da. Erose. Šalim se, hvala. Erose. Erose, pronaći me taj čak. E, gledaj sad, u Los Leone su zona. Kad ulete sasvim, evo nam, evo ti mogu Milka. Mogu ti da te završim šakama, Erose. Delfor Vina. Erose, slabo se čuješ, brate. To ti hoću reći od malo prije, ali sam jeo, pa nisam mogu. Mogao. Milka. Gdje si bote, jedan? Ajde, bot. Sada kad Eros makam, kad ga završi šakama. Kad ti Hellboy kaže da zbotije. Isto je. Kad ga završi šakama. Da se to igra. Evo, brutal, brat. Gira Hellboy. Gdje nam se ovo goh ba puca, goh dvojica ostali. Marvele, Jesse, Marvele, ovo ti je, brate, Marvele, PMCO, brate. Šta je PMCO? Pre-order. Ivka, sad ću nešto poslati još. Evo, gledaj momaka sad kako će se popucat. Vidite vi live ono tu, vidite sve, okej. Okay. Vidimo, vidimo. Jesi vidio? Evo oca noka jednog. Imaju li šanse za finala Milka? Ovi naš. Kaki su imali Jetta Bella. Česu šta su to oklesu? Ma Petr ne ruši to ba. Good Bella. Neće finale ovi kill free. Uđi će 8 sati i 5 minuta. Jesi vidio? 8 o'clock. Ne, 8 i 5, znači na 5 minuta bile. Aha, jojojojo. Mora draga. Oj. Def protiv Kurda. Kako? Ej, pljuvo po Petrinji i Duvi i sad će još igrat s njima. Možete biti sramote, znači iz koje ti igraš ima. Nema igrati. To što ga ti izbacio. Ima drugo rasi, taj čak. Ma ka, opet igrate ljudi za druge. Boga mi... Brate, pa šti, sada igram, brate. Kad pa ne možeš i... Pa ne jebu meni 1%, brate, da me nema vam, pusti. Pa znam, brate, ali opet... Pa pusti. Igraš, pa dobro ti je rekao Iros. Toliko pljuvoj pa tu i... Igraš, brate, i ne mogu igrat drugi igrači iz klana za druge timove, ba, šta vam je, ba? A skontaj, kad se neko ne jebe, ni 1% u timu, brate, skontaj. Znam, brate, ali onda, onda trebaš skroz izaći iz klana pa da igraš za drugi. Logično, brate. To sam već govorio 100 puta, brate, nešto će biti i bit će po PMBO. Reče ona iz PMBO. I onako vidiš da traže sekundu nešto namjerno da pljuju i da govore. Jeee, boga mi stoko da vam je po 10 godina. A nije meni. Šta se to igra? Igrač me istima, brate.
split u klan. Pa znam, brate, ali eto, bez obzira e, pa opet. Šta ti reće, Nino? Jel ga ponovno čini? Ja ne znam nikako to, i ti tamo gdje se igra dozvoljavaju igrat. Brate, ako je klan, taj klan igra, ne može igrat drugi igrač iz drugog klana za taj... Svašta. Lađaju ga. Mako da imaju koristi, helbo je svakako bolj. Da bog da plaćaju. Pa ni pojada. Polufinale Arusa. Koja je zona? Sad će šesta mašala. Idući je Rangel, ja mislim. A vi ste ovo danas gotovo. Čeč ovaj brat dole. Pa dole. Ono na... Momci zauzeli, gledaj sada. Aj, gledaj sad. Gledaj sad, rokačini. Duhani skimova, sine. Bez one 50 ljudi ima. Djabola. Ali će sad biti ruka na ovu. A u 40 ljudi, 30 ljudi. Mal mako, brate moj, ne pitaj, moj salvedine. LVS nam je, LVS pali momci. Šta je slabo ovako u tim? Slabo timove, ali? Ima 13 samo bilo. Jo, pa ne znam tu nešto. Evo 5001 member. Životom na Discordu. O, GG. Čestitam. 5001. Congrats, bravo. Još su jedni pali. Gotovo. 23, pardon. Mona, gledaj ne. Ne znaš gdje više ja pucaju sad ja rane. Ali vidimo da je imao pol stream. Bez delaya. Ja pa ima... evo na Discord. Znam. Ma te vamo bez delaya. Jedno pasu i tu. U pola deset će ljudi biti kasno. U 10.35 da smo na djelju. Joj, gledaj ovo, sine. 8 timova na brzo. A, ubi ga Kurto. Kurto dobro igraje, evo. Kurto znači života, gledaj sad zona što ih tjera. Bum, on ga ubi. KNF ima dobar položaj vamo. Ovi izvan zone. Ko preživi pričat će. Bukvalno. Dobro mi naranđasti dole, koji su nam misli.
Ako oni su, oni su u zoni, oni su u zoni, ma ja, to je to. Velika prilika da će oni pobijeti, brat. Pa imaju. Vidiš, ovi vamo svi popadali. Ovih više nema. Zona je gulj. Veki il fide, sve zona, zona, zona. Gle. Da, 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 sve zona, da. Ne mogu, ne mogu se učitati. Gle. A, bog. Eno je acasto sam. Def full, jedan im nokane, ovi su full i oni gore dua. Pa viš. Ha? Ala aca isto, puf. Gdje se moća oteži? Znam se aca pobjedi jebut. Pa da. Pijebi ga, urekuj ga ja. Izvini ja, svijebi. Mala ga nas oni final. Prošlo u treći, sad četvrti. E, man streamar sutra, to streams. Aha, da, da. Sutra u 7, drugi Balkan, prvo stream. Evo je nokan. Nokan još jedan. Da, da. Neko bacio bombu, ali fulio. Neko je u žestkom crossfire, sine, ne mogu se nikak izvući. Ne se... Nima, nima, ma KNF, KNF ovu zma. Pa šta sam ti ja rekao? Sad će vam sam lijevi podrobit sve. Ćao, čao! Ooo, česti! Uf, evo bombe. Eto, došla kuć, vratila se, sjetila se da postoji kuć. Nek si vala. A gdje ste, Remica? Ha, evo me. Kako ide? Uzak ide. Sad će opast. Nice. Brate, nije isplenko sad. Gledaj što ga rašaj. Joho. On čeka lupu tu. Boga mi će def ovo glaj kad uzme. Kurčina. Kolego brate, šta leži? Šta ležite, jel? Ustavim te malo. Kako su vi smokovi mali s neba se gledaju? I DNF. Jelovi čujne ovi def. Pardon. GG. Oj, gledaj, kilo. Kaj, vijek, idu budu sreći. Ti što je Rema tamo u krasenu ilku. Svi oba, ja sam ja. Ja. Nema kaj zbancije. Mjesto zvijesti je stavio frajer. Tricu, evo me. Opat, ne može niko, ne može ilku upkaden. Ivan, pozdrav, brate moj. Joj, ludila sina. Sad kad Rema u Spectate pobjedi. E, Milka. Evo ga, Milka, sam je tu. E. Šta je Hellboy? Ti da sad privat.
aj ljudi lajkajte stream, 300 lajkova. Za kast. Koliko lajkova, toliko vi. Znači... Ono moje Milka, znaš. Ono, ne. Koji su drugi Game Chicken? Def. Dina Fu. Da. Šta ti misliš, Milka? Nisi to treba. Nisam treba, jebi ga. Ono moje. Kaj ovdje, ovdje se Remi napravio se... Ali kako pozicijim ovdje? Napravio sam ovaj nalog na trovu da se... Mi tamo suba. To oči moje... Malo pa 4 sati ima. Evo, snimamo koronu svih. Širjenje virusa Discordom. Ide korona kaj životom. Ja Milka, bogaranja je bilo. Ja ba sam, vi bogarajte ba. A, Milke, prič. Ništa nema, evo postoji Milka. Treba i ti sada promijeniš ime na Fedorina. Nema bude, nek nema bude u revu. Tamo ne ima imam ovdje. Milka. Šta mi još fali? Maraše, lijepa si. Lepa si. Čeka Milka, čeka. Kaj čekam taj trenutak? Maraš, ne idu tiska. Šta? Ništa, kažem lijep. A, moguće. Uuu, česti Maraš ba. Pa što ima sreća? Pa nema ništa. Došla da gledam taj malo PMCO. Ne, nego si vada. Sedi! Bilo je 14, 13, sad će biti 12 ekipa. Sad kad ti dođe 10 ekipa, onda je kurči. Ja to ne bi ispetio, bukvalno. Ne bi dođe... Nema šanse. Svi 10 ekipa da dođe na sve. Specu bi ti kad moru kaznu platiti. Boga mi bi specu da se ništa ne dešava specu bi. Specu bi daj 4 sata, a? Ja volan. Samo da čabna. Upravo bi gledao, brate moj, u nebo bi gore krenuo kamer i gledao bi nebo. Teksturu neba, kako su uzeli. I tako ti je to Milka, brate moj. A šta, dragi tako? Hellboy, moj Hellboy? A? Šta je reč, moj Hellboy?
Ko te to... Ko te to sakira, moj Hellboy? Mene nikto. Pa ne bi rekao. Evo mi brata, kaže Rangel sad. Opa. Ne, moj drugi telefon, bog te mat. Gori hala kaj Rangel. Gledaj ti invajtova glavu. Vidi. Ti posto, au. Pa jebote kurac. Pa šta će drugo jebat osim tu nima? Nira ima šta drugo, ali... Nema me vrijeđat. Allahu, ti si kadar. Znači, ljudi, imamo za dva Hammer customa za UC, upola deska se završi. Tako životom kadar, da znate. Dobro večer, dobro večer, svako večer, svako večer. I pozdrav svima, pozdrav svima. Muđa ovde, muđa ovde. Rema ovde. Evo boje, desna rukica. Dvije hiljade, 21. Nemoj to zabarat. Čike, čije ovoga strajka. Česti strajkičiću. Bebo. Česti, rema ba. A kako se strajk ti zoveš, brate? Mu nikad to nisam onaj... Ja. Ja, pravo, kako se zoveš? Sa. Desna ruka. Ne, ozbiljno, bez ajbancije. Melody. Kako? Melody. Meldina. Mhm. Meldina. Drago mi, ja sam Amer. Drago. Brat Meldin. Mhm. On je Amer poznatiji kao Dorina. Ovo ti je Alan Limex. Zalim. Strajk, čitaj privat, napisao. Ček, gdje vidim. Gledaj, kogod uđe, kaže čitaj privat. Ništa kod nje nije ja. Jesu se pomirili vas dvojica. Podijeli s nama, podijeli s nama. Upao svijet screen. A sve gleda. Au, tu ga stjebu. Čuti. Uskoro. Piu. Vam ko dobije moda, GG. Mhm, evo ga, Erangelom. 14 imova sad, pa dobro. A Eros dobio Rema ba. Hellboy, kamera ti uklopi. Belje. Uuuuj, na no. Šta susam? I bože. Ono na. Jesi kukali još? A jes, jel majko pol decembra, aman, još nijeg nije pao. Jesi, ja nekaj, te. Sad kad ti napiši... Uliš, jaje. Kako se to otvorio iz 2009? Treba Rema počet like, onaj... vlogove snimat. O, drugi. Ja bih igricu izbrisao. Svega.
Nju kaputa otkrija ovdje. We will be taking off soon. Be prepared. Sramota bogam. Kad Rema znao šta je... Bilo bi gore. Pa da i meni podijeli... Pa da i meni pod... Pa podijeli meni te informacije da saznam. A de reci ovdje, reci ovdje. Neću ba na live, čekaj. Ajde, ajde. Rema za dvije minute. Čeo ga strajka šta zavađa, ajde. Rema za dvije minute, učano ja pustano. Kindaro. Vidje ovo što se napisao. I to meni, dobro Rema, on sam bi snaj. Ne može. Uboj se, svega bi će čuti za 5 minuta. Jesse mi poslao. Na Instagram. Aha. E bože dragi. Krene pogarat. E bože, bože. Treći game. Koji će onda zadnji biti opet Miramar, možda ovo i to ga ja robim. Čekaj, koji je bio prvi game? Još dva. Vikendi. Još jedno. Vikendi, Miramar, Rangeli. Vjerovatno Miramar. Ih, kad bi bio Vikendi, bilo bi ekstra, ali... Ne, ne vidim. A vjerujem ja da bi te bilo ekstra, pa manje ispetak, jel? Znači... Poslije live-a večeras od vas. Koliko su te brate bilo? Šta kažeš? Koliko su te bilo? U eurima, brate. Koliko? Pa sad koliko? Uglavnom u eurima. Zini da ti kažem. Aaaa. Dobro. Moraš baš zinut, ono. Veliko je. Aaaa, ma si. Aaaa. Ti si strajk puko. Strajk, ma nije strajk. Što, pa da... A mi piše, on piše Miramar Vikendi je rang. Dovoljno ga plaću da plati kaznu. Eh, eno Rimba odmah piše tamo na live. Nešto se opet ovi svađali dole u stafu. A pusti Rimbu, Rimba malo prije s onom telcom dole, bog snaži se svađa uvijek. Ne moš uč, urom bog tad matiti. Ona se voli svađat. Ona se voli svađat. Sinoć bio sastanak, ljudi se nisu svađali. Danas nema sastanak. Pa kad nije Rimba bio tu. Ja, danas, ja, ništa večeras opet sastanak posle live-a. Danas opet sastanak, sinoć ja. A dobar je Rimba, jebika. Jel ti nedostaje to ime? I neko znam. Pa vidi. Pa recim. Ma što je ovo 150 ms, kovo im pravi ove kastome jebote? Neki tam iz... iz Azerbejdžana. Iz Kurdistana možda. Daš ti DJ Bosta ja rane, valja da leti tu. Ja. Ili neki ljudi nisu čuli za Bosni. Joj bože. Popularni ovaj zid u... Koliko imaju za UC Rima? Koliko kastove imaju za UC? Pa evo, bilo je 200 lajkova, znači bit će dva za sada. Ja. E pa dobro. Još ima pinovano tamo još pita. I to prvi put. Da utvrđamo, pa ćemo sad vidjeti to. Koliko će biti do... Ne, pa eto, bit će, pa eto, bit će 2 ili 3, to je to dosta od live-a. Mislim, od danas od pola 3 live-a mi je bude piš. No, ovdje piše samo 88 minuta, šta lažiš? Nadam. Lažao jedan. Ki, kakav bejter. Ne znam, jel mi učito onaj live od malo prije da vidim baš. Ma jok, čim... Vidi boga mučito ga je. Ma live odero životane. Koliko si danas live-u? Od pola 3 do 7 i onda u 7 upali ovaj turnir. A jesi ti znači ugasio live popolno palio? Ma ja zbog dilea. I što je najgore, možda će se opet ugast. E jebi ga. Zato što moram delay ugast.
Kako si počeo, brate, nastav slobodno od 12 sati live. 3 live-a danas, od pola 3 do 7, od 7, pola 10, od pola 10 do... Tu nije niđe, samo kod remi. Zato ljudi, lajkajte. Skupa da se malo pofajtaju. Trebaš ti jedan počet snimat TikTok. Jel da? A? Što bi kak je fajde? On je neki, ono na... A pusti tu, sjedin, tu treba banovat tu platform skroz. Ali da se ne lažem, ima i dobri stvari. Jedan u milijon je bio. Gle lika što leži, leži 7 sati i nikog ne vidi. Pa ja radije ne bi nigdje kad ovako leži. Ma ja. Može rola djevojke. Ne može. Dobro, čuju ovo. Tabu. Rola djevojčice. Pa kad neki... Ljuta se ovako kad neki... Rarcu uleti da počne muvati ga, ja. Evo neko... Što ga izbaciše iz auta, sine. Što ga izbaciše, kume. Ho ho, za Luka Berić, može veliki pozdrav za Luka Berić. Veliki pozdrav za Ajmera za Drmiju. Za Drmiju. Ja se nadam da sam tako pravilno rekao. Ok, help, help. Excellent work. Ispam u chat Hellboy bota. Pričat ćemo Rimba, brate, ne znam hoću li večeras moći odmah pušći na dan live-a ili sutra preko dana ili... Ili haj večeras vićemo nešto na brzaka. Nisam pratio onaj stav dole, bogam ništa, pa vićemo. Ma ima... Ima Pavle, brate moj. Če da bude, bogami.
Eni se, veliki po, eni se, brate. Ko nam je popad od ovih igrača? Jedan iz Goh i jedan iz... Samo dva igrača kaj je pala. Kada jedan. Če si jedan se pozdrav, brat. Pa što si, aj... Brata, kaj... Joj, što slušaj, ne likam, ju. Ja se izvinjam. Tako još bude mira, evo da se... Ono na, ono na, ono na! Rema ba iz live nov. Sada se nastracije bude nastracije YouTube. E. Ivan Kos, veliki pozdrav, brate. Ja mislio ti zaspao, bu. Ko bo on? Ti. Jutros. To jest večeras. Ali tako je imaš? Checkpoint. Ja volam i checkpoint. Šta? Lokali u pola tri. Večeras. Molim, brate. No, ovoga, upiši životom vama. Gledaj ti, Jesse, gledaj ti koliko je timova ovdje. Punih 13 životom. Punih 13, ali dobro je opet. Dobro, treća zona ide. Druže, zvon je čistina, znači bo.
Winner City, Winner City davno, brate moj. Evo ga, fight. Au, završi, boga mi. Mujč, scream. Turnir, brate. Da li bi me volela i da nemam cash. Ono na. Neki scream. Turnir ovaj strani. Rema. Gdje pogledaj strati bilo? Dže? Discord. Ono na. Aha. Može ili ne može? Može, brat, sad ćemo ti okačit. Što i brat reda, sine. Ne seri. Al ga, boga mi ubiši. Ubiši, LVS nam pada. Haca, brat, opet samo stu. Full def na njega. Au, rašaju ga. Jednog je uspio. Bro, ujde oca, sine, ne seri. Ja. O, what? Ide oca, brat. Nema GG za ocu. Majstorski.
Napiši ga. Huuu, još se igra ovaj, brate moj. Kako je to, znaš, mašina pozadati? Ne znam nešto kod igra, sad čuje. Nešto kod Irosa, brata. Haj čao, haj čao. Ode Irosa, veš, da veš pokupi. Ode, brat. Ono na... Ma ja evo trči je game u toku, ima još jedan poslije ovoga i ide nam custom. Custom čiči, custom čiči. Polufinale, kurd 7 Atoms lige. Lagano momci, 6 timova nam je ostalo. Ne znaš još odakle pucaju. Op, op. Op, op. Pa gdje su ti rima pa? Evo me lutko ba. Ne znam. Pošto ima ono na životu. Kaki ja, si mi... Čekaj, svoju gama, puš. Pušate ga životama. Sutra me skrin igra. Pa skrin. Da, ono što sve ima tu sada. Ovo je to. Ekstra bogan. Ekstra, ekstri, ekstri, koliko još ima game-up? Još jedan. Sa svih strana. Rekom, bilo je 5-6-7 kasno za UC i opet. Bilo je 4-2 i bilo je 2 ona, ja. GG. Izvuče se bratu ovdje dok se... Al momački. Šta je?
Ništa, ba, evo, neću ni igrat zadnji game, jer igramo, ne vidimo se. Ni mi se ne vidimo. Što su ne vidimo? Pa baga. Čuje. Ne vidimo. Bro, ovo, GG za... Znači, brat je podaro, evo ga, još chicken ću uzeti. Još će chicken zi da pokupi, brate. Pogledaj Insta kad budeš mogu. Hoću. Aha, pa mogo bi. Jel da? Mogo bi, boga mi. Ako Bog da. Ako Bog da. Eto, čućemo se. Kad dođu pizza. Ništa. E, to je to, kaj GG za Sweet Dreams. Chickenzi pada za njih. Sad ćemo kao još jedan game, još one game. Ono na. Pojsima. poj, poki. Ima još jedan game pa idu kastami ljudi. Još je jedan game u pitanju i onda... Poj svima. Jo, najjači su vi neki, majko draga, šta? Jest. Znači, ja ne igram uopšte, ja sam gledam stream i Emilu kad ona treba ID da se ukuca, ja sam gledam stream, to je to. Ne igram, zato pošto mob mi je polomljena komp.
Znači... A prije sam igrao na Huawei P3 Pro nego taj Dota. Just for him, ba. Po... Evo me ba, just i ba. Po ki. Stoj ba, vrat, ti si mi dobar. Dobar, evo ovaj mi turnir, još jedan game, 5 minuta delay. Još jedna pa custo, ba ništa dobro brate, danas sam otpala 3 live. Ne pitaj me ništa, bio jedan live pa moram ugasit novi napravit radi ovog turnira. Pa to pa, ma svašta ludilo. Boga mi. Rema, ti ispričam jedan vic. Ispričaj brate. Ajde, bilo ti dva bijelca i jedan crnac. Prdne crnac u lice. Kaže, že pušto se crni, kaže crnac. A ima jedan, ali ne smijem kazat. Nemoj onda. Neće vezi, majke. Neće ovakaj, neće. To je domka na P. Nemoj priča da je na P. E, ako je na P, nemoj. Ako je, nemoj, ako je. Mali stikaj za te stvari. Ajde, ako je na K, nekako. Da je na K, pa hajde, ali pošto je na P, nemoj. Nema ba. Ha ba. Da, jel, kao ba. Šta da ti datnijem? Da, jedan lokal, ti. Koliko ću, brate, kad čekam, evo, ovdje sad mi... Poslije. Reva, smiješ, room? Evo ga, vikendi će biti za kraj, hvala Allah, drago. Oh, hvala Bog. Ništa je. Ja sam se da će... Sve sam da će biti Miramar, Boga. Da se to odradi i... I rokamo. Boga mi. Boga. Hoćemo do kraja mjeseca, do 6. 17 misliš? Jeste. Pa ono, ono trebalo bi evo ono ko leti, ali mora baš još poletiti. Jesu kurdi, kurdi životom. Pošto bilo na početak prvog trima, ovo je mislio drugi ovo u treći danas. Šta što je jelo? Discord i YouTube. Jabaj, svidio. Opasan, opasan. Koliko imaš mentora? Dva. Možda će biti tri ako pogledam sad. I stream trovo, i YouTube trovo, i Discord igraš PUBG. Ma sve, brate, leti ko... Podmazano, brate. Moći me pitanje, o da li bi me volela i da nemam keš. Ovim gradom hode živi leš, zbog tebe noćas nema me. Kad će nemaj na Twitch počet streamat. I to. Ja ba, nema još Twitch upali stream i upali stream na Facebooku i dobro. Če izrađuje... Nema, koliko treba para da ti doniram da mi dateš voda. 500 eura za kazno, eto ti doš moj... Ti na ti toki para nic vidio u životu. Je. Može 8k, evo ga. 8k, evo. Kaj ne bi se nogom lahi, drago. Pa da ti popušim za te pare. Ne mogu uši slušati.
Pa rekao si još jedan. Što još jedan? Pa kasta. A nije ni počeo. Ne razumijem, brate, o čem pričaš. Jel ovo... Još jedan onaj što ima... Jo, još ovaj jedan, evo, game ovoga turnira i ide onaj... I onda ide u kastame. Mogli bi? Rema prija tu u kastome jedan lokal. Jo, nemoj životati. Da jedno s tobom, nisam s tobom odigrao. Odigrat ćemo privatno, javi mi se. Only fans mi se javi. Čemo ti i ja odigrat. Životom. Majko draga. Šta si? Pa masteru, brate, danas od pola tri, brate, lajvam. Do sedam bila ludnica, oni za UCE svega bilo. Onaj... I znači istade. I od sedam, evo ovaj turnir, četvrti game, evo 13 ekipa, im nešto odšlo ekipa, ne znam šta je ovo. Vamo, budi bog sa nama isto. I... Rema, ajde, čao, igrat će mi u možda sustom za UC, ja odo serim. Hajde, brate, hajde lagano. Hajde. Ode, brate. 8000, čovjek mi može držu 5 maraka u ruci. Jaj. Ti donirat 8000, bok te vidio. Ima, ja bio sa drugom u Sarajevu 3 puta, se izgubili, vozao se tramvaj i mi jednom moćno na Eliđu, da li taj dez... E, moj Jackson, brate. Kakvi se budala neće naići, bok te. E sad će vjerovatno vikendi da startaju. Uff, koliko je sad ovo timova, sine? 3, 5, 7, 13 timova, pa šta je ovo? Jedan game igra, 14, 1, 13, 1, 14, 1, 13. 13. Čisto mi dođe da se ranim, da pucam u koljeno sebe. Evo ga. Final game. Na, nije mi Šeherzade. Ajde Dina, brato, da ode onaj mali iskala gledat seriju, neku šampion pogledaj Rema na obenu. Haj, brate moj, lagano sa tom serijom, šampion. Joj, turska serija, 100%. Ma ovo je ludnica, majke. Šta mi ovo ne ubaci me?
Vid, nije me ubacilo u game. Jel, realno? Koliko još gameova ima? Ma ima još ova, ali evo nije me ubacilo. A koja je mapa? Vikendi, brat. Al me nije ubacilo. A sad će ti izaći na enter match. Pa daj Bože da mi izađe. Sa kad me ne vrati sine. Aha. Ako me ne vrati, ako me ljudi ne vrati, rokamo. Rokamo kastome. Ima li još neko spec? Ima li još neko spec? Jebim ti tetku s lozenu. Imaju, imaju njihovi ovi neki. Gdje je sušao danas? Gdje je sušao danas? Na weekendiju? Da. Nije me htjelo vrat u game. Jebe. Mene dva ti. Žira se kad budu sad. To. Ne znam, bit ću. Et. Vratla. Au. Aj pravi. Gazdi li pravi. Tani, moram, moram čovjeku napisat. Prvo mora ući na Google prevodla. Ja. Ako ja sa rapima, da znam ja rap, ja gdje na Google prevodla. Ja man me unučio turski uz Google prevoditelj. Čekaj, mi piše... Alpova, ti nije tačno. Čekaj, mi piše na turskom. Rebdes. Piteskom. Kaj tebi pišu na turskom, jel? Kaj tebi piše, jel? Kaj sam, pa, kaj, kaj sam igrao na klin, u Turaka? Ti igrao? Pa ti ne rečeš, sam sam igrao, ko znako je tuklan neki igrao? Kaže room crashat. Sad je li meni crashalo ili je njima crashalo? Ja si da je svima crashalo. Zna, neka ni ako je svima, onda će se ponoviti, ali... Yeah. O, da se svi uđu. E... Još 30 minuta. Još je Mirano, ali sad je mapa 100%. Nije ovo da nije. Okay. A, svima, svima, a... Okej. Okay. Jo, jes me sad razočaru, sad ću ga blokirat na Instagramu, na ovom je Discordu. Sad moram čekat, znači nije svima, ja mislim meni samo kada nas ima, jeba. Ej, jebi. Hej. Mi smo trebao napisat, trebao si mu reći ovo ja ugljeno. Napisao, meni ja tamo pišem, on meni pisao room crashed. Jel tam na Google već sas napisao, sam čitao vahat. Ej, kako bi ti ja to znao pročitat? Pa na naši, hajde makar sad. Pa ništa da... Da kad je startano nije me ubacilo u game, može pogledat na live-u da... I da se izvinjavam, jebi ga da je do... A nije do tebe. Aj, sor! I on piše nije... Jebim ga, evo. Kaj nije do ote... Nije do ote, nego je do me. Nije do ote, nego je do te. Oj, mama draga. Evo, dođe mi da... Da se ranim u poteljak. Vidje su teški na ovini kovatice da dadne.
gdje si ti sad na live-u, ti tek, u tebe tek start time game. Hoće li ti učitat game? Evo poslu... Aha, okej, okay, okay. Evo poslu mi je novu. Jemaš isa nikako, tarasit. Ne pošalji nama, daj mi uđe. Ne, pa daj nama iti kod god. Ma nemoj da ti... ki to popušim. Može iti. Ali ima 300 eur, 500, koliko već. Može i ta varijanta, ali... Kako naj kaže? Jel ti dam osnovu, kao? Dima, koju kao, kada ste ti... Ništa ljudi, pak će biti zadnji game, jebi ga. Na kurac, ne mogu niko napraviti. Ko je ovo sad? Je li ovo na Haru emulator ili? Skrulaj me. Jel Haru? E onda bi se mogle napraviti. Nažalost. Jo, Haru, sorry ti ovoj. A dobro, je mi neka botara. Tuga je kaj izjebao. Jel ja? Pa ko se zove kao Emin? Više nema onaj arapski skrimova, tamo kod njih znači ništa. Oni ni ne gledaj koji emulator ko nije. Podnim za 300 eura, može kako god hoće. Može full team emulatora i... Ma jaba to. Krđa će si! Krča! Džus krđa, brat moj! Ajde, brat, u vrata. Daj, pitaj, možda spajek speca. Ljubika je, brat, u vrata. U vrata mu ljubiš, i jebu, te neće te pusti u kuću. Što je ovo sad live, nešto mi? Ljubi, da li crpi tu ću peta? Nema ga. Prodio taj te. Zavisli ne. Rema, zavisli nešto ne struji. Ovoj, odšao bi odmah spavat. Jer ti niđe. Ooo, kako ste, dobro smo, amle. Ti nadrogiraš, ti znaš nadrogirati sekundi. Ja to začal da. Realnost. Spovuči me. Ne pitaj, te tamo ljude počinu da imaju par skopla tuca. Mm-hmm. Hoće bogam kaj. Čekaj, sada ko je to? Sada ćeš se uvijek, kako vidi Discord? Bilo na TV-u. Daj, hej. Kako vidi? Čega je obolena? Čekaj, Discord mu trolim. Vecki, ja sam od onog što streama iz klana, možemo da tuci. Ja igram da bi njegov tim. Kaj je dobio 200 eura, nek ti on kupi. I tunir za 500 eura ko sjedi ovdje i sluša Remu. Kako on kvaro razine? Po meni je Remu ugašen live. Moram stavi slušalce, jebim li ti tetku. Udari su oko slušalcu mjeri. Rima, lažan si ko peke. Kako šest morakov krupno. Džezba, nema nja. E moja mele, ti Discord. Boba?
Jo, spava. Jo, djevku jeba. Ko te? Jo. Ne mogu ući kod me. Jez boga mi. Moguće, moguće. Kod nikog nije ili silo da ti niš došao. Jebe. Jebe. Ja, če, gledam sa ovo. Ja, odi piš. Pa Evo ga startano. Ma jeba, ne treba tu puno čekati, svi su igrači tu. Evo ga sada. Hununa. We will be taking off soon. Be prepared. Tu vrijeme? Tu sam. Če se mi nešto kao kustu, če se tvar. Bitu nam neki zabupa. Sad je Siles pošalja cojim što išao na njihovo mjesto. Jesi od grupa ja jesi? Jute, prvi porog u grupi bila svađa, jevo. Mašta. Nosim im rešavom nebitne.
Čekaj, još sam kopan. Ono na, ono na. I na, ono na, ono na. Nam odmah fight vamo. To je dobro, samo je bitno da ima fight, ako nema fight, tako da ga nije ni bilo. Da je dosadno, tako je izjavio i stavio iz tjela. Ono na, ono na! Kill for win i momci iz AVG. Baš su prošli kill for win. Kill for win. Šta bi su iz Pino Bolonze? Ne dođu nikad. Pita me lik, jesu on bobat? Trebam ja vodovati. Aj, vidio bih AVG. Kako da i svaki dan igra. Ko? Šta? A vi AVG. Krema u meni. Znam ja vi lika. Oni dobro igraju, ja dobro. Saši ga nije dobro. Šta, eko nije se kurpa. Šta si rekao? Kajdemo se Europa da će ih pobit kill for win. Pa ne znam, ja ću oni, ne znam kako igraju ovdje, ja znam da igraju dobro. Kill for win, ljudno, naš ljubu čak ne. Sve noka, nije, ode mi Europa. Neće. En spade skao ovaj. Pare, hoću, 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 najde bil tjebal meč što imao izbati nešto crasha, ali sve ošto u kuk. Allaha mi! Joj, u timu nas je 8 ili 7. Miš prije da je 8. Nas je 2 tima, mi je na to 2 različita tima, tehnička. Tu... Tu, rokačna, ooo, da, da, da. Uvijem ovaj disko, duđe još ništa ne čuje. Kako ba načuješ? Vrijedi ilo na ponu, daj da ga je, da je prvo. Podli, boga. Moj, vidimo kako je jedan tim prvo i to je tim for win. Ja ne vidim da li je imaju privačni. Pa gdje je Remo što ne priča? O, tu sam nego nešto ovo. Nisam mute, nego čuo nešto vam. Tu sam kaj ono na. Remo je koliko igrate, ima skrime. Na turniru. Pa bježi na ti u život u svoj skrim igrat neću. Mi dobri, pitaš. Ide Enize, brate, ono, ne gleda se zarada moda, nego se
nego aktivnost, brate, sati. Ere se bu, koliko baga je rumovi, mi sad na skrimu igramo, ja tigrice ne vidimo. Znači dva timeta ne vidimo, svi toko da nismo u timu. Nismo ni dal zadnji. Kako pobi imate p***a. O, to izlazi čovjek. No. Znači samo brate onaj, znači aktivnost sati. Prije bilo na 100 sati mod, pa na 250, pa na 350 se pomjerilo. Koji je ludilo, gledaj što se rokaju sine. No. Došla sam samo da vas pozdravim, tako sam. Jesse, Lily. Ima li filma? Pa, trebalo bi da. Je li sad live? Jest, još am. Ništa, samo sam došla. Dokogo se luče će biti live? Ajde, 12, ja bajno vrema. Živo. Jo, šta ih je, gledaj gore. Dobro, nego nešto 37, živo na ovu zonu. Sljedeći ta reži, nema živaca zajedno. Jesi čuo? Hvala, zadnji game životom. Zadnji game životom i... Al baci je na pogrešno mjesto. Kurdi, kurva sam. Ovo je za nešto fajt.
fight. Lama. Kako arema ti dekica. Dekica. Kako to vrši bi. Ko čaba ide. Pa ne obiješ, ne zaslužuješ biti u kviju. A u sveđa. Aj sine, ali jesi išlenka, brat. Aj, gledajko, ja bio u situaciji, radnju sa hmlama. Eras, šta misliš ti, već? Hoćemo ili nećemo? Šta ba na to? Pa ono što pisali. Barcelona igra prosim neke Levante, jeee. Levante. Pa tako vam pisali na ovom, ne gledam na TV-u nego na, ono, na telefonu. Hoće da, poslije ovoga kastem. Zavuci. Piti puta 60. Ma ja, eto koliko možemo odgrati, vjerovatno. Ma možemo što dva ti. Bože moj, me sačuvaj. Ide, Rema. Ono na, ono na, ono na. Ono na, života. Života. Wanna be tell you again. Spahak se završio. Ma nisam igrali pa bret, da nisi bio kao, ona, igramo te mi, aj tigrice ne vidimo, baga, rum. Nismo tim. Pa ne, mislim, nismo tim tehnički. Ne kontam kak to. Pih, pa to. Eh, ali je lasa i kur, pa... Kako kontaš, nema nas, ne vidimo se, nevidljivi jedi drugi. Aha. Ne suri. Ti tvara džada. Rema psa ti trade za account. Vi ako imaš ledenu ili nešto. Rema se može samo skemo. Ja kad se nema skemo vegi. Zanica me zove. Zanica me zove. Normalno. Ja sam mi zanica. Šalim se, nema. Ne bi ja svoj account da uvijek. Pijeros. Lednije. Kurat, kada ti neko ponudio ledenu ili nešto. Ne bi tad. Ne bi. Ne bi. Ne bi. Sad treba. Ledenu. Pa ne mislim, ako imaš ledenu imaš jeben account. Ne možem ono. Imam ledenu. Ali jel da traja? Šta account treba ima da bi ga ti tradeo? Ne treba ništa, ne bi se gledao account tradeo. On bi svoj dao akaunt za... Ja bi svoj dao za neki akaunt, još bi moj platio. Eto imam ti ja drugi akaunt, hoćeš. Ali ću ja dam akaunt 20 i level, nema, ne dam s tim ništa, ti samo Viktora ima i tu. Ej, jebate Viktor. Da, bi to isto kod ja, ništa najem bježi, mi ne. Ja bi no mamelu skemo akad. Ko me? Koji je amel? To mi rima od prvog kutije. Luna, dođi, Luna, dođi. Luna. A Luna je ta u tebe naslijeći, ali na Discord. Jest. To Luna čkani.
Ajde. Alga, notka. Jezus. Šta kad se počne skupin za ona? Je li ovo finale ima? Finale grupe. Polufinale, polufinale. I kad je finale? 19. neko govori tamo. Finale, te kad bude finale? I odmah pošto je polufinale. Sad treba neko teško da treba što špijeti. Četvr. Finale odmah pošto. Ovi kurdi! Ma bre, brate, ja bi samo palio spec i spal. Ja bi ne spekulio. Bitno da se spec. Dabar, ja sam samo isključiš onu kameru. Ovako uđiš upad na priče, ali on nije. Jel' pa. Rema, ja pozdravljam te, Luna. O, ko? Luna, pozdravljam. Glavi, morate, skoro. Ko ja? I, ali dobro je da svi su, svi su krenuli ono na u rush tu. Ovi će osvajiti ovi team 3. Pa kuri su. Tamo na jaci. Čuvak stvari. Dobra, ja idem. Nemo ti spominjati druge u live. Ja ću poći banat vas. Kako imam balan, druže? Gdje imaš to? Imam rol da umrima danas. Na Discordu? Da im nešto na Discordu, sam imao video. Aj, zmini. Pa nije imao uvijek. Tako i treba. Imaš, imaš 6 člana i platio kad. Nevidljiva mu je, tu me nevidljiva. Da. Što može biti tapovi? Tapovi su nevidljivi da se ne bi drugi ljudi uvrijedili. To tako. Luna, Luna, šta radi? Trubamo da ne pošaljemo ih mana. Riba. Selan kako je? Selan kako je? Juš tamo ti radiš pa tako ne pričaš. Če to ti? Osam timova, pa ide, dobro je. Dobre, dobre, kakve, dobre, dobre. Aj, čem rinjiš, čem rinjiš. Jo sam ja, Rema, prezivam se Rema, Rema je dobar čovjek, dobar čovjek, čovjek je dobar ima, dobar čovjek, dobar čovjek, Rema je dobar čovjek, sve je tu, kao čovjek, ja moram malo, Rema je tako, ne još malo, pati gdje? Rema, Rema, ne, kako ne, samo, jao, morat smisliti da pjesme o Rema. Ćao svima, ja sam Rema, dolazim iz Sarajeva, dođite na mene. E to, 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 to. Moram jedan sastav tamo naći. Rema? Rema? Ma? Iranka, ej jebem ti. Šta je Danka? Iranka mana fali, gledaj da ne propadne. Št,
Šta fali jedan... Aaaaaa... Jedu mana za raketu, a nedelja pa čisto da ne propane znak. Nije brate, ovo na od 100.000. Ja sam napunio ono od 50.000 bio. Nisi joj bravo pobiljio. Ja sam ono ispalio bio juče ili u petak odmah. Pa donirao mi bio čovjek 30.000. To je ona od... E, da je ona, ja bi sad odmah donirao. Imam... 3.000 mana imam. Sam se ja ispalio, ja baci 12.000 u vodicu. E, budala. Ništa ljudi, ajde šaljite se bez kamana. Šta je to za vas? To je bio, ali za lego ovdje sve glave tu. O, peti mula. Miks kišu. Eh, završili ljudi. Svakaj da. Samo da ja ovo sačuvam. Allah mi. Istira korel na global. Na global sam moram pričati, na korel sam vidim jel to to da pišem u me čovjeku. Sad ću kada pitam.